Sad smo došli u jednu prodavnicu gde ja kupujem sveže meso. Ta radnja se zove Blush Lane i to je organsko meso. Sad ćemo da vidimo da li ima nešto na sniženju, pa ćemo da snimimo koje su cene. Evo, to je ta radnja. Sad ćemo da vidimo da li ima nešto na akciji danas. Ovde ima organsko voće i povrće. Ja ovde kupujem sve što se tiče voća i povrća. Hello. Uzela sam baš dosta mesa, kao što ste vidjeli, i viršle, i kobasice, i neke burgere, i pileće, i bif, tako da sigurno za 15 dana, i to na selu. Ovdje je fino u ovu organsku radnju, kad dođete uvek imate neki popust, iako vam je pile celo od skoro 2 kg, $45, ja kupim za 27, 25. Ja nosim ovu lakšu torbu, a moj muž nosi težu. Danas je tako lep dan, a od sutra već kreće kiša. Tako da sam iskoristila priliku da dođem. Ajde vidite koje su cene mesa, organskog mesa. Ja ću prvo da donesem sve torbe, prvo ova lakša i stavit ću sve ovdje na kuhinski sto kako bih vam pokazala šta smo sve danas kupili. Evo i ova je malo teža. Danas smo bili u kupovinu u jednu predivnu radnju. Ja mislim da ovdje i piše. Piše već ovdje. Tako se i radnja zove, Blush Lane, to je organic food i kupili smo meso za 2 nedelje otprilike, pa ću sad sve da izvadim na sto da vidite šta koliko košta. Pošto sam se baš zamorila i umorila, ja sam pripremila ovdje lepo 2 čaše. Kao što smo u prošlom videu pokazali jagode, evo ga domaće slatko. Pa malo da dođemo sebi, Mićo. Zaslužili smo, stvarno smo se zamorili i umorili, neka vrućinčina. Hoće kiša, neće kiša, omorina, pa malo hladne kisele vode i domaće slatko od jagoda. Kako koje voće stigne, tako i pravim. Ali jagode su nam nekako prve. I kamerman je došao sebi. Ovo je nešto stvarno najlepše. Kaže jedna gospođa, ne znam sad kako se zove, pa zar je moguće da ćete tako lepe jagode, kaže, da upropastite sa tim šećerom. Ali ne znam da li ona zna, mi na Balkanu pravimo slatko. Kako koje voće stigne, bar moja baka, moja majka, pa tako i ja. I stvarno u toku zime i ovako, kad nam dođu gosti, kad je slava, znači kod nas u kuću kad se uđe, prvo dobrodošlica, slatko i voda. Ovo sam uzela malo ćureće belo meso. I sad ću ja sve lepo da stavim ovde, organsko naravno. Pa ću da vam kažem šta sam kupila. Boga mi, mogu da se pohvalim da sam uzela svega. I da sam dobro prošla što se tiče cena. A sad ću da vam kažem i kako je to moguće da u Kanadi možete da kupujete organsku hranu i za malo manje pare. Znači ne morate da dajete, što kažu, puno novca. Onda sam uzela ovde i neke kobasice, svašta nešto, ćevape, svašta nešto što mi trošimo. Evo i ovde. I kako bez američke pite. Počet ćemo prvo od pilećeg mesa, pošto ja tamo uvek kupujem celo pile. Imate vi i u parčiće, ali je više isplativije ukoliko kupite celo pile. Naprimer, ovo pile je veliko i ima kilogram 882
grama. Kilogram ove piletine po regularnoj ceni je $20 po kilu. Ovo bi pile trebalo da košta $37,45, a mi smo platili, znači prava cena regularna je 37,45 centi za skoro 2 kilograma, a ja sam platila $26,21. I ja sam znači za ovo jedno veće pile uštedela $11,5. To je stvarno isplativo, s tim da organik, to je natural. Uzela sam i još jedno, ovo je malo manje, kilogram 646, koštalo bi $32,76 centi, a ja sam platila $22,93, tu sam uštedela $9,83 centi. Kao što piše ovde, znači vi nemate sniženje ovde da vam piše, nego kad dođete na kasu, onda vam oni sračunaju i dobijete 30% off. I uzela sam još jedno manje, ovo malo fino, zgodno da ispečem ovako za decu celo, kilogram i 500, $27 je njegova cena, a ja sam platila $19 i dobila sam diskaunt $8,5. Tako da, evo, oko 5 i nešto kilograma mesa, ja sam stvarno super prošla. Eto, to što se tiče piletine. Zanimljivo da ovo, to je jako dobar komad mesa, dođe nešto poput stejka. To je grass-fed meso, jako zdravo. Ovaj komad mesa ima 776 grama i koštao bi $37,5, a ja sam ga platila 28. Znači, ja sam ovdje uštedila $9,5, skoro $10. Dalje sam uzela mlevena jagnjetina, mlada, $17,5, košta 450 grama, a kilogram je 38,90. Ovo je fino, ja volim ponekad da kupim i mlevenu jagnjetinu pa da pomešam sa drugim mlevenim mesom pa da napravimo fine domaće ćevape, tako da je ovo baš fino. A eto, $39 je kilogram. Ovo čak i nije bilo na sniženju. Uzela sam jednu predivnu pitu sa višnjama, to su one popularne američke pite, to je isto tamo u organskoj radnji, jer tamo ima da se kupi domaći hleb i razna peciva. I ovdje čak i piše ingredients, šta sve sadrži ova pita. 1 kilogram, ova manja pita košta $22,99 centi, malo jesu skuplje, ali to vam je nešto poput naše lenje pite, ali svi smo nekako, svi volimo ovo, naravno kad smo gledali crtaće i filmove američke, uvek su nam bile zanimljive te američke pite, pa ćemo to da probamo malo kasnije. Ovdje je jako zanimljivo gdje sam ja uzela ove burgere, ovo su turki burger. I ovdje ima 678 grama, 6 burgera po 115 grama, 113. I mislim da sam platila oko $25, $25,99. Ovo je fino za decu, za užinu, za školu ili ovako. I uzela sam još jedan komad, ove su bif, također, 568 grama je ovo pakovanje. Ne znam koliko komada ovdje, 4 burgera, ovo je manje. I, boga mi, $17,59 centi. Ovo je nešto što je malo skupljeno, naravno, jer to je već pripremljeno i gotovo samo da se ispeče, nema mnogo posla. A sveže meso, kao što ste vidjeli, je jeftinije puno, tako da se baš isplati. Ovo je, na primjer, zanimljivo. Ovo je slatki krompir, onaj batat, organski isto, 425 grama. On je nekih $7, malo je skuplje, ali je fino. Ovo su naši domaći ćevapi. Ovdje ima 20 komada, znači 560 grama. To smo nešto usput uzeli i košta $18,98. Nisu nešto skupi. 2 pakovanja ovih finih kobasica. Ovo su baš fine, sveže kobasice. Idealne su za roštilj i ovako. Ovo jedno pakovanje, sad ćemo da vidimo koliko je ovdje grama. Možda čak i nema gramaža, nego, aha, evo ga, 600 grama, 6 kobasica, znači 600 grama i 600 kilogram i 200. Nisu one nešto skupe, mislim da su oko $10 jedno pakovanje. $13,49 centi, znači 600 grama kobasica. Ovo su baš fine viršle, domaće. Stvarno, ja kad pročitam ovaj ingredients, ovdje nema 5 stavke koje su, to jest namirnice. Tako da su stvarno fine. One možda jesu malo skuplje i mislim da $10,99.
330 grama. Ja sam uzela 2 pakovanja i uvek uzmem tako, mada ne jedemo to tako često, ali ove su baš fine, nisu ništa štetne. Da, usput smo svratili još u jednu prodavnicu, to je kod Italijana, posle ću da vam pokažem račun. Uzela sam fini domaći suđuk, ovo je bosanski pravi. I, na primjer, ovo jedno crevo ima 352 grama i košta $26,39, a inače kilogram domaćeg suđuka ovde košta $75. To je malo skuplje, ali uvek kupimo tako po jedan ovaj komad. Sreća pa ga imamo, tako da ovo je nešto stvarno mnogo bolje od čajne kobasice i od svega. I tu sam uzela pršutu italijansku, jako fin komad mesa. Ovo je 414 grama i košta $16,5. Ovo je fino, a inače, boga mi, kilogram košta $40. I ne znam još, ostalo mi je još ova ćureće belo meso. To uvek kupujem. Na primjer, ovaj jedan komad je 438 grama i to je baš onako odvojeno kao file, $9,16. A inače, kilogram je $20,92. Videli ste da nije nešto skupo, pogotovo ako pratite ove akcije i sniženja, a ima ih stalno, bar u ovoj radnji gde mi idemo. Imate stalno sniženja po 30, pa čak i 50% popuste. Tako da kupite stvarno dosta mesa, pa čak i za mjesec dana, a sve vam je to, kao što i vidite, organsko, znači nema hormona, lepo piše ovdje da nema antibiotika, nije GMO, 100% je grass fed. Evo baš sad hoću da vam kažem tačno koliko sam kilograma piletine uzela. 5 kilograma i 100. Znači, eto, 5 kilograma mesa, jeste cijelo pile, ali možete da... I naravno, tamo kupujete sveže, znači nije zaleđeno, nego je sveže. Pa sad, da li hoćete ovako cijele da stavite u zamrzivač ili ćete da sečete na komade, to je stvarno jeftino i isplativo. Eto, sad ćemo da prođemo na račun da vidimo koliko smo platili. Nema mnogo stavki, što se kaže, a evo koliko smo platili, $196,15. Isto i tamo skupljate poene, pa isplativo je. Ovo je kod Italijana, ćevapi, kobasice, suđuk, kobasice, $88,84. Stvarno može da se izračuna i da se na popustu nađu kvalitetne namirnice kod nas. Znači, nije sve tako skupo, a i nije ni tako sve loše, kao što su mi mnogi pisali u prethodnom videu. Znači, sve zavisi stvarno koliko ste se prezadužili, koliko imate zapravo obaveza koje morate da isplatite, naravno. A može svako da priušti, svako ko radi u ovoj zemlji, može jako lepo da živi i jako dobro da se hrani i da kupuje sve ove namirnice isto kao i mi. Znači, ne postoji osoba stvarno koja radi, a da ne može ovo da priušti. Eto, to je sve što se tiče mesa i ja sam sigurna da ovo svako voli da kupi za svoju porodicu i za svoju decu kad zna da je zdravo, da nema tih hormona, što je danas skoro svako meso tako zatrovano. I moramo da vodimo računa i da čitamo deklaracije, šta sadrži i šta dajemo svojoj deci. To bi bilo to što se mesa tiče, a sad ćemo da isečemo ovu predivnu pitu pa da vidimo kakva je unutra i kakvog je zapravo ukusa, da li to uopšte ima smisla kao naša lenja pita ili ovo ipak možda nešto malo drugačije. Sad ću baš da pročitam šta sve ima od ingredijensa vezano za ovu pitu i da vidimo da li je ona stvarno zdrava. Mislim zdrava, ali kaže ima samo višnje, brašno, putar, voda, šećer i so. To je sve. Sad ćemo da vidimo kakva je, pošto vidim da nema ništa, ni prašak pecivo, ni ništa. Nešto poput naše lenje pite. Boga mi puna ovog fila, bogata, na oko lepa. A sad ćemo da vidimo i unutra. Nije loša, ali mislim da su ipak naše lenje pite daleko bolje. Htjela sam da probam. Stalno pričamo, ajde da probamo, ajde, pa nekako mi je to izgledalo previše da ima šećera i tako. Ima sa jabukama, sa borovnicama, ali stvarno baš onako simpatično, nije nešto toliko loše. Eto, to bi bilo sve za danas, ovog puta kupovina mesa. I kao što vidite da stvarno ovdje ima dosta, za nas 4, ima sigurno za 2 nedelje. Naravno, ukoliko kuvate, ovo može da se pojede i za 5 dana, ukoliko se tako živi, ali ja sam žena koja kuva za svoju porodicu, pa tako mogu i da uštedim, ali da kupim domaću hranu, organsku, znači kao što sad vidite ispred mene.
Sigurna sam da sam uštedela nekih dobrih $50. Znači, to je stvarno, mislim, nije malo za ovakvu vrstu kupovine, ovo je ipak meso, dok za, naravno, ovaj novac možete u drugoj radnji da kupite daleko veću količinu mesa, ali ipak to meso nije zdravo. Za mene je ovo puno važnije. Ja ipak želim da moja porodica živi zdravo, što je do nas da kupimo ono što valja. Eto, pišite mi u komentarima da li je meso kod vas skupo, da li je jeftinije, koje su cene, imate li sniženja, da li vi to pratite ili ne. Pa se uskoro vidimo sa nekim drugačijim videom ili nekim prelepim receptom iz Aurorine kuhinje.